Gugu. Gugu. O, Filipe, dobro jutro. O. O. Gau. O. Ne smeši se. O. Gu. O. Gu. Gu. O, gu. Gu. O. Gu. Filipe. Gu. Sine. Gu. O, gu. Gu. Pevaj, sine. Bravo. Idemo opet. Gu. O. Gu. O, Filipe. Sine. Gu. Gugu. Gugu. O. Filipe. O. O. Gu. Gu. O. O. Gu. Ajde. Ajde da čuje mama još jedno vezano. O, gu. Ajde. Gu. Ajde, sine. Jesi se umorio, nećeš više da pričaš. Ajde, otpevaj nešto. Ajde, gde je osmeh? Gu. Gde je osmeh, da vidi mama. Filipe. Sine. O, gde si? Gde si, sine? O, gu. O. O. O, Filipe. O. Gu, Filipe. Gugu. Gde si? Kaži, sineš, nešto. Nećeš ništa, dobro, ajde, dosta je za nas.